Danas tradicionalno i slatko. Džem od jagodke. Za početak treba vam negde oko 3 kg jagode. Očistite od peteljku, a ako su mnogo goleme, isečite gi na pola, a i ne mora gi sečete. Turete šećer i ne treba vi ništa drugo. Sa ovaj štapni mikser to dobro umutite, da bude kompaktno i kuvate. Kad uvati penu na džem od jagode ne skidate, ona je prirodni konzervans i ne stane vrlo brzo. Mešajte, budite uporni, nemoj da ga prekuvate, on ne treba da bude gust kao marmelada, treba da bude baš ovako kao malo gušća čorbica kad se sipuju tegle, kad se oladi, taman za mazanje na lebac palačinke, nema da curi, a maže se strast Boža, što bi se rekli, lebac ga lepo upije, brzo, ma slatko, ubavu, ej, pokanite decu, ako im se sviđa, oni će vi kaže, ako ne valja će kažu, neću više. Jer kod decu i u Vranje nema laganja, 100 kg svinja, 200 kg maze.